Epidemiološka situacija u Kraljevu i dalje je nepovoljna. Još 90 lica pozitivno je na koronavirus. U opštoj bolnici Studenica hospitalizovano je ukupno 50 lica, dok je nažalost preminulo dva. Broj pregleda u ambulanti, oni prvi, beskontrolni, kreće se negde oko 220. Od toga je negde oko 160 do 180 pregleda u domu zdravlja, a ostali prvi pregleda oko 40 do 60 obavi se u opštoj bolnici Studenica. I tu kad dodamo još veliki broj kontrolnih pregleda, to su, mislim, stvarno veliko opterećenje na lekare. Doktor Čekanac kaže da ne očekuje neki veliki efekat od mera koje su uvedene pre par dana, jer smatra da su mere trebale da budu uvedene još početkom novembra. Također očekuje da će postojeće mere što pre biti pooštrene. Ali mislim da smo trebali ranije da preduzmemo neke stvari, da ne dođemo u ovu situaciju, jer imali smo dosta vremena da posmatramo situaciju u našem okruženju. Zašto smo mi dobro prošli, dok su druge zemlje u našem okruženju bile tako pogođene? Jedno od mojih objašnjenja je bilo, pošto je postojala praktično zabrana ulaska našim građanima, jel tako, u zemlje Evropske unije, pa čak, jel tako, i u Crnu Goru i u Severnu Makedoniju. Vidite, mi smo se i ljutili zbog tih zabrana, ali ja mislim da je tu Evropa učinila uslugu i da smo i mi možda morali preduzimati neke oštrije mere na granicama, jer kad je Crna Gora i kad su Grci pustili ovo kratko vreme ulaze, desetine hiljada naših građana je otišlo na godišnje odmore i nakon njihovog povratka polako kreće ozbiljnije da se menja epidemiološka situacija i da se povećava broj slučajeva.